jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija. Čekaj, jel onda kad dobiš čin desetnika, desetnika lovima okolo, možeš zapovijedati? Da, ja sam imao svoju desetinu, 10 ljudi sam zapovijedao. Jel se promijenio odnos između tebe i tih ljudi? Pa, provisi kakav si ti, jer kužiš. Jer ipak u konačnici, znaš, u jednom ste ravnopravni, sad ti njima objašnjavaš šta trebaju raditi. Je, je, dobro pitanje, da, malo je zajebano, kužiš, ovaj, ovisi kakav si ti čovjek. Kako se ti postaviš, ako možeš, ti imaš neki koji se dignu na besa i tamo ih plače, ali ne možeš ti vojnika zajebat, stari moj. Znači, oni će tebe više prcat nek ti njih, vjeruj mi, odeš na stražu nek 7 dana, oni će ti biti najbolji prijatelji, kužeš, s kim ćeš pričat, ono, znači sad zamisli, odeš na stražu teren, s njih 10-15, ako si ti šupak, neće ti niko se obratit, stavljat će ti, zamoći će ti cipele, popišat će ti se u cipele, uveć izme, kužiš, tako da, ne treba se zamjerat vojnicima, znači, treba... nisu oni ludi, jebi. Trebaš biti pametan, jel? Trebaš biti pametan, gle, trebaš, moraju znat, vojska tako funkcionira, hijerarhija, svi slušamo svog nadređenog i tako to jedan funkcionira, drugčije ne bi mogla. I onda ono, mora te slušat, a kažeš pometi, on mora pomest, jebi ga, neš sad ti reći, pometi to, moraš ono, ajde, kužiš, tako kako da ti objasnim. A da mi reci, jel ima, ima Seronja koji su do jučer bili normalni vojnici, private, a onda odjednom ono dobije neki činjić, da, pa da, evo, da, pa da, ko u svakoj, da, čin, da, imaš neku ovlast, odmah si druga osoba. Ja mogu reći, evo, da nisam baš tako i bio, ja sam uvijek ono išao prvo na fino, onda, ali rijetko se dogodilo da nije išlo na fino, uvijek su to okej, dečki. Jebi, ja poštuju te onda, kužiš, poštuju te. I kažem ti, oni su ti najbolji prijatelji. Jebeš ti ovog tamo nadređenog, ti njega ne vidiš nikad. Ja imaš ekipu, kuvaš sad se šupka tom nadređenom kojeg vidi jednom godišnje, a tu sere po vojnicima s kojima je svaki dan. Da, dobro kažeš, dobro imaš, kažeš, kužiš. Treba biti tu mudar. Bolje onda se posvađa s ovim jednom godišnje, ga pretrpiš i... Točno, točno, viš, dobro razmišljaš. Da. Dobro razmišljaš. Ma gledaj, uvijek gledam iz tih... A daj mi reći, jel ima ono kao u filmovima, u vojsci, smicalica, inicijacija, pizdarija, sranja, ono da neko novi dođe pa mu dosta se iživljavaju na njemu. A nema ti, nema to, toga. Nema ti, jer ovaj sad je to... To ne smiješ reći ili nema, stvarno? Ne, pa ja nisam, smijem ja reći. Ne zajebavam se. Da, smijem ja reći šta god hoću, ali... nema ti tog, jer dosta ti je sad rigoro, nije ti toliko prije ono da ti ona kak je bila jedna ili šta, pa zato već, nisam toliko star, ali znam po pričama kako su pričali ovi stari, ne znam, dođeš pa ti tamo lupa te, šamar ti lupi, ne znam, stojiš na kiši 3 sata, da, ovo ti je sad sve upakirano, znači ti ne smiješ vojniku da radi s klekovima, znaš kako se kažnjavao s klekovima, mislim, meni je to najnormalnije, to nešto za jebu cijeli vod, ajmo s klekove, bam, dolje, nije to njima, neće to njima odmoć. Samo mogu pumpati i imati veći... Pa jesi gledao sad Top Gun novi? Da. Ako, ne, nisam. Ako nisi pogledao ga, znači najbolji, najbolji remake u dugo... Znači, onaj pravi, ono, vojni film je malo sladunjav, ali odlično, napravim, baš old school. I isto je bilo, znači to je u današnjosti, kad su popušili nešto s klekove, mislim su trebali 200 komadu napraviti. I to je super. Znači on diže svoju psihofizičku spremu, ali fora ti ovo, sad evo, imaš vod od 30 ljudi. I sad, ne znam, neko neš sjebe, cijeli vod na jebe, kužiš, cijeli vod radi sklekove. Da. I onda su ima divim psihofizičku spremu i onda ovo kasnije ovoga, što je skrivio. Ali da, što smo krenuli pričat, to se ne smije raditi danas više. Znači, odmah te ove tužite, kužiš, to je sad postalo malo ono... Svi su kao ono... Sve su meni, mekani postali. I zato malo. Sam ja dao isto otkaz. Znači, nije samo zbog plaće, što mi je plaća bila mala i što imam ovu priliku sa društvenom mreže i to, nego što je to sve nešto mekano, kužiš. To je nova generacija, sad dolaze 2000. godište, ili čekaj, ko je sad, sam da izračunam? Da, 2000. godište, ili je? Je. I da, i mlađe, 2002. sad je 2022. da. I da, 2003. šta ja znam, kužiš. I to je sad nekako generacija drugačija i sad su sve mekanija i taj zakon se promijenio, znači više ne smiješ kažnjavati. On samo tebe tuži, meni ovaj rekao rem skleko i ti izgotovo, ono, izgoriš još na sud. A čekaj, daj mi, nije mi ovo jasno. Ja kužim te i znam da je to tako i nažalost tako i u policiji i svugdje. Cijela ta struktura se urušava zbog neke te korektnosti i svi smo korektni prema svima, ali to nema smisla. Vojska treba obučavati ljude za najgore trenutke tako u životu. Tako je, o tome znači, se on te treba očvrsniti i dati u biti, znači, dati nekakav mali osjećaj onoga što bi ti jedno moglo doći, a to je rat, sranje, ono, krv,
podrumi, geleri, ono, organi pored tebe, mrtvi, tvoji suborci oko tebe, kako će onda netko izgraditi takvog vojnika čvrsto ako mu ne može dati sklekove? Mislim, to je debilana, šta nije? Znači, mi sad pričamo o sklekovima, a kamo li da ti, ne znam, tamo kažeš što se prije radilo, vani plus 30 stupnjeva, 35, 40, gas masku i ne znam, hodaj sat vremena s gas maskom. Ti bi dobio otkaz ko zapovjednik odmah. A to je debilano, odmah. Stari moj. Kuš, tako da meni to isto se zgadilo sve, jer ja sam bio ono na Brianer, ono, sad pod zadnje više nisam kad mi se to sve zgadilo, ali ono, kužiš, treba biti to, to što kažeš, ono, kako ćeš očvrsniti? Ja sam u vojsci prije bilo malo drugačije, ja sam isto očvrsnio, ja sam postao ono, ja sam bio isto ono, pičkičas, ko klinci, svi kuš, kak sam, ja sam došao sa 18, 19, 20 godina u vojsku, isto sam bio ono, jazavac, kužiš. Jasno. A vojska te ono stegne. I sad ovisi kako ti to prihvatiš. Ne stegne sve. Ja sam ti old school, ja sam za, kako ti kažeš, stezanje. Mislim da, ta lažna neki privid... To je sad neka ta nova, da, to je neka forica, kužiš. To samo nama može odmoć u nekom sranju. Neš imat mudonju koji će izaći pred tenki opalit ovaj... Točno. Zamisli da smo takve imali dok je bio rat. Ne do Bog. Stari moj. Pričao mi je baš nedavno netko... Ne, gledao sam dokumentarac na HRT-u 3 je bio vezano za obranu Vukovara. I likovi su, pazi ti, ono, kako su imali tu jednu cestu, Trpinjska cesta, gdje su satrali sve tenkove, kako su ih rokali. Tako da su preko noći, dvojica su prek ceste, pa lijevo i desno, iskopali su prek jedne noći rov, koji je bio taman uzak za jednog čovjeka i visok da se možeš čučnut. I kad bi tenkovi dolazi, on bi sam izašao iz ceste, roknuo ga i spustio se dolje, uopće nisu znali od kuda dolazi. I tako su ih jednog po jednog satrali, su ih ne znam koliko. Ali, pazi ti, iz današnje perspektive, di bi današnji neki klinac koji ne zna se obrisat čmrklje, prek noći iskopu, rov, buraz i to, ba nema šansa. O tom ti kažem, da. Ima stvarno dobrih, da sad ne kaže neko tu da ja blatim svoju ekipu. Ima stvarno pravih igrača kuš koji bi ono grkljan ti ščupa upaljačem, ali da, ima stvarno. Ali kažem ti kako ide vrijeme, to sve dolaze neke nove generacije, neki malo soft, mekušci, nije dobro, soft, nije dobro, baš soft. Nije dobro, da. Nije dobro. I lošiji su što se tiče psihofizičke spreme. Znači, kompjuter generacija opet ono, više su. Ja kad sam bio mali nisam imao ni mobitel. Imao sam prvi mobitel, ne znam kad sam dobio i još sam uvijek bio, nisam ni ja 100 godina, ali opet nije bilo te tehnologije, igrali smo skrivača vani, lovice, šta ja znam, kužiš i to. A ovi sad odrasli su s kompjuter, nisu sportove, sve više manje treniraju, manje treniraju. I ono, dođu baš kome kušci, ne mogu 50 klekova neki napraviti, kužiš. Ma ja sam puno je rekao. 50 si puno rekao, vjeruj mi. Da, to je veliki problem i često smo tu govorili u podcastu. Da, i to sad samo može ići na gore, nešto se tu mora desiti, kužiš. A moj vojskak želi privući mlade, prave, dečke, vjerojatno mora dići plaću, ali dići i kriterij ulazak u vojsku. Znači, digni kriterij. Po meni, bolje imati 1000 kvalitetnih vojnika pravih krkana nego sad tu 2000 nekih. Mekušnice, jazavaca, slažem da. Se s tobom. Baš sam gledao ovaj neki na Telegram, ono kak je rat počeo u Ukrajini i to, pa je bio taj Telegram aktualan. Da. Kad smo pričali o to, frajer izađe, taj neki Ukrajinac baš pred zolju, pred tenki, ono vi nemaš vjerova koliko mulja ima frajer. Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija.